Aragi. Padne im Tetris. 28 kendisi. Sektris, Sektris. I just said this only once. The posture will be very much. Mi smo učenici Čarske gimnazije, četvrta godina, i dobili smo ovaj termin da vam pokažemo igrice koje smo napravili kao svoje maturske radove. Ove igrice smo i stavili za Rap Challenge, zato su to takmičenje. I još malo ćemo početi, samo moram da znam, da ste se vi susretali sa ovim orijentisanim programiranjem ili pravljenim igricama? Ja nije vjerani, to je da ste bitno u 3DS-u.
Ninja treba da uzme farbu i da opravda određeno polje, određenu boju. Ninja mora. Dobro pitanje. Vidi se Ninja. Ajde, vidi se Ninja. I ova igrica je pobedila u challenge-u. Ajde. To je ovaj bilo drugo. I sad ćemo malo više o samim igricima. Napravili smo video kako ne bismo morali da se cijemo. Grubo kućstvo, to je samo dva igrica. Postoje tri vrste neprijatelja, jedan udarač koja se zaleće na vas i najbolje je izbeći pošto ima jak štit, tako da ne možete tako lako da uništite. Druga je PVO. Druga je PVO i ona vas ograničila da ne možete da se transformišete u leteće vozilo koje su helikopter i avion. Inače, u igrici možete da se transformišete između takvih vozila. Automobil, helikopter i avion. I to se vidi ovde, odnosno preporučivanje transformacije u helikopter. Potrebno je da se prešao nivo, uništiti polovinu svih vozila ovog tipa i stići na cilj. Ovo je gameplay. Malo je slabiji KPS, ali to je ideja. I izgubit ću jednu vozu na nameru da biste videli... Da biste videli kako izgleda kada ne možete više da koristite to. Evo, gledajte ću vas na nameru. I izađe vam poruka kako ne možete opet da ga odaberete. Ostatak nivoa ja mislim da je samo prelaženje, zato što nije ostalo više neprijatelja, nego samo ovih PVO tipa. Tako da brzić. Kino mi je tijelo, ali znam se da imam samo jednu kraja, tako da znam. I sljedeći nivo je ovo, tako da, ali gospodin. Sljedeći je Ninja Winter, i to je Stefan Blackhead. Da, što je prije pronađa zbranska najnije, ovo je pala slaga sve sve. Prije pronađa je prvo bivao najjednostavniji, ovo je možda ste ovo. Da, možda se kreće samo pravo, to je bilo biti. To je malo glupo ako možda se kreće kao bilo kako neko. Ide pravo dok ne udari ozidnje da se malo pokušao na tijem raditi. Da što su više zvezdice skupite. Da što su više zvezdice skupite, to je neko polje skoro. Proto smijemo. Nije proto smijemo. Samo demo verzije. Trali. I to snimak je ovo sve sve. I treba da dođe do početka nove zastave koja je dobro. Uspio 30 sekundi testa. Trali verzije, papsa. Malo je uključenje 30 sekundi. I da, prednje se pustiš. Ako vas nešto zanima, bilo koje igrice, to prezentujemo slobodno vidjeti. Ajde. Ajde imamo ovo. Ovo je znači moja igrica, ja sam tebi igricao. Znači, ko je igrao Warcraft, vjerojatno zna, ovo je manje kopije. Jedne mape u Warcraftu koja se zove Warlock, gde se oni s njima ako gađevaju, imate im lopta i pokušaju da se ubacu u neku lavu, kod mene to vlada. I mislim, imaju dve magije, nisam stigao baš mnogo više da implementiram, ali možemo ga bace
hvatljenu loptu i kad su blizu imaju sve oko sebe da podruje se svojim baterijim udom. E sad, ovo je set, kao ovo koji smo sad snimali, nije najbezbednije. Ali vidjet ćete posle, aha, sve ovo. Ok, posle ću vidjeti, da, sve u igricu, tako je. Možemo sad. Mnogo lepša se igra. Dakle, pričat ću vam o efektu, ne efektu, nego metodi collision detection i to je provjeravanje igrica, koja je osnova od igrica. Bilo da je to dodir sa tlom ili pucanje, pošto metak mora da proveri da li je u dodiru sa drugom objektom. Tako da, evo na sledećoj slici, je primjer. Dajte bo raditi ovakvu collision detection. Uvijek se naravno radi preko pravougaonika, zato što je najlakše provjeriti da li se sjeku dobro krugom. Ili krugom, naravno. I ne treba raditi na prvi način, zato što vidite i sami gde se dešava eksplozija, a trebalo bi da izgleda kao da pogađa. Ja da ne može da uđe. U svakoj igrici je u stvari zavaravanje oka treba pogrešiti. I možda da vam svaki put sigurno pobedi. Nego je toliko mala razlika gde vi možete da promašite da se ne primeti godinu. Tako da, evo, čak i ako bi vam pogodio, oni ne vidili deo sa desne strane, to se ne bi primetilo tako lako. Jako. I optimizacija. Optimizacija ova dva, da bi se najbrže moguće taj collision detection proverio, postoji način da se prvo proveri na velikom pravougaoniku, a tek onda na dva mala. Ako useče ovaj veliki, proverimo na dva manja. Tako da, ajde. Ja će... Pa kažem, mislim, možda dosta zvuči neprimenljivo u realnim situacijama, ali na 3D sasvim primenljivo. U mojoj ulici svi likovi i ovo što se kreće, i odakle lopte koje gađe, sve oni imaju stvari krugove samo oko sebe, preko kojih se provera da su sudareni. I recimo, mislim, ako imamo dva lika koji idu jedan ka drugome, samo će se kreći se drugom od drugog i to se vama izgleda kao da je mnogo preciznije neki collision detection. Svaka igrica ozbiljnija čak i u današnje vreme, tako neke trikove primenjive za detekciju koju smo jednostavno mnogo je proveravati sve, suviše su to kompleksni modeli, to su hiljade i mnogo više probova, što ne može sve da se obradi tako, mislim, 6 puta u sekundi i moramo čak i brže i da neke stvari što ne može da se potrebe. Ne potrebe, pošto se i ovo sasvim nije. Mislim, recimo ovaj collision detection što je sad novi sam ga prikazao sa njegovim tim programnicima, recimo Counter-Strike za svoje modele kad se ubije, mislim, ono, koristi tipa oko glave imaju jednostavnu kocku, to je stvarno kako god i oko tela i tako i ocenjuju da li je leva ruka pogođena, da li je sam telo pogođeno, recimo ono što se bavlja ako ste nekad bili IMX mod kad imate, ono, ispiše tačno šta je pogođeno, to u stvari tako radi dvorište u kojim od tih regiona je bilo. Paradox story, to sam koristio u mojoj igrici i, ajde, pustim dajte, to je efekat da vidite kao da se, kao da ima dubinu slika, da se objekti, pozadinski objekti kreću drugačijim brzinama u odnosu na vas. Kuća će se kretati, evo, ovo 1F, 0,2 i 0,1F je koeficijent sa kojim samo pomnožite vaše kretanje automobila. Na primer, ako se automobil kreće na desno, 5. 5 pointova. Samo ćete za kuću puta 1, znači ostaje 5. Kako se kreće automobil, kuća prolazi pored njega. Brdo se kreće sporije, dok se oblak kreće najsporije. Znači, imate primer na sledećem slajdu kako to izgleda. Kuća prolazi, brdo sporije, a oblak najsporije. To stvara i ljudi. Da, to stvara tu i ljudi. I već sam celo sad nemao biti. Imaš. Dakle, ovo je ono što se tiče mog objekta, helikopter. Ja sam morao odvojno da crtam delove helikoptera da bi izgledao ovako. Odvojno crtam, na primjer, ovo malo što se rotira, elisu koja je u stvari pravougaonik koja povećava širinu smanjuje i pucaljku koja je zasebni objekat. Na objekte samo treba da gledate kao na bukvalno skupinu atributa, širina, visina,
Kelti, jačine napada i tako dalje, i da imaju određene metode. Na primjer, helikopter moj ima metodu kretanja. I kada mu ja pošaljem tu metodu kretanja, on se kreće s levo na desno. Ili s desna na levo, zavisi kako mi izgleda metoda. Znači, ovako izgleda taj objekat helikopter koji sam koristio i dosta jednostavno u suštini. Ali nisam stavio proces, zato što nisam znao koliko ćemo vremena imati, tako da samo možete da vidite. Dobro, sad možemo gameplay da pokažemo, ako će neko od vas da proba. Ja. Sad, posle snimanja je sve lakše. A ovo je duke, pa da pojete. Duke su stvarno. Ne mogu da se omeriti. Šta će se desiti? Da pohvalimo Windows 8. Možda su držali prezentaciju. Neću da hvalim ljudima, da si muzika prezentaciju. Koje sve ću ovdje ići? Pa idemo po redu, neki ga prvo novit ću, pa će neki sledeći. To mi ne sada. Pa čovjek, nešto ču da je prozor da neće mi tako. Ja prvo uđu. A ne, prisu posladu me. Ček, onda si ide mač, ti se puši drugo. Nije mi pa to ne isti. Ja, ovo ću na pse, ti se ne prvo su. Ovo ti je na studiju X. X je ne, da, da, da. No, eto, sad čujem nešto. To je X, a X je najsamo dodatak za Visual Studio. C-Sharp u suštini nekada davno su krenuli da je fix da vas izbiraju za C-Sharp kao dodatni paket. Međutim, shvatili su je to dosta bez veze i njelo C-Sharp sam po sebi je se zatvora. I iz tog razloga su napravili taj XNA koji je odlakšao u stvari neke programiranje 3D ili bilo 2D, bilo kako programiranje od igrice grafike, jel? To je glavna stvar. Ma da za igrice znači na mene, pošto u njemu su recimo neki update stavljeni već da postoje, da se samo napiše update metode, tako da ne mora da se muči čovjek. Tajminga da proteklo vreme su najbolji. Jeste li svi radili u ovoj svoj? Ne, ja sam radio certu, taj kik i ovoj svoj. I za čime, što je grafiku? Ne, daj kik, daj kik, daj kik, daj kik. Mislim, ja sam koristio to samo što je certu. Mislim, tu si imao druge probleme neke svoje, ali naravno brži je i drugo. A neku knjigu da volio neke vrema? Ako hoćeš da vidiš nešto pametno, stvarno, rimers.net. Rimers.net, rimers.net. To imaš fixer. Da, to imaš fixer, a sve možeš da vidiš što tiče. Rimers. Rimers. Tačka, RIMS. Tačka. Ne. Traži XNA tutorial, svaratno će prvo da ide ljubo. Pošto stvarno, stvarno čovjek podrubio stvarje. Ima i knjigu izda neku. Za C++ imaš malo samo napisano tu par stvari. Znači, nešto osnovno, ali generalno ako te zanima nećeš imati problema. Ako već znaš C++, samo ćeš malo da se pomoćiš tu oko neke stvari, ali generalno postoje. Mislim, generalno razlike u samom DirectX-u ne postoje velike, mislim, da li XNA ili je DirectX kao C++ kombinacija. Najveće razlike su znači u nekim drugim delima koda, samo i logici koji bi inače radio na C++-u. I još jedna bitna stvar, što je brži C++ od XNA i ne zahtevam ti mi, stvarno, na bilo čemu baš recimo moj XNA. I koje recimo da, XNA 4.0 već sam po sebi, ako ništa pametno nisi radio. Potrebno ti je, ne znam ja, shaderi, 3.0 ili nešto da izvedeš, to je sasvim, mislim, za ovega, što ga se zavije. Prešao! Pa nivo je pređe! Ja nisam treći nikad uspomnio, bih se pređe. Loše napravljeno. Jel ima čimetar? Ej, jel ima čimetar tu? Neke čimetar ima. Nema čimetar. Ne. Možemo da smislimo, a pređi levo! Možemo da smislimo, a pređi levo! Preleti crvo. Da, preleti crvo levo, bez ubijanja ničega. Ja sam da. Ali koji je ovaj storyline ove igre? Zbog čega je taj pucir? What is the lore behind this? To ti ništa ne razvoj. Pošto... Dakle, ima tri vrste nivoa, ovo je treći. Prvi se kao bori protiv huligana,
drugi protiv mafije i treći protiv terorističke organizacije. A ko je terorističke? To ko Call of Duty, čovječ. Samo se ću i te je, naravno, nastalo izigranje igrica, tako da možda trebamo malo više vremena da provedemo storyline, ali... A što je neka tipa za oponestari? Nismo spričali storyline. Ko su glavni likovi? Ko je glavni? Glavni junak je helikopter. Glavni junak se pojavljuje na kralju stvari. On je čelovič, mislite da je prebijen. Optimus Prime, otvarno. I što spojao na početku igrice, i on je marinac, što je već, on ne američki marinac, ne vraš da učeći vojnog. Istoj! Čekaj, te pita, što si radio za AI? Oni te gađaju konstantno dok te ne vidi, dok nisu konkretno na ekranu ili... Evo, vidimo sad. Oni gađaju na određenoj razdaljini kad se nalaze na, kako se stavio, 100 points od mene. Tako da, to se sve lako skalira, ako... Mi je bilo previše, ja sam mogao da smanjim, naravno, ako mi dođe do 50 pojica. I... Nema muzike ovdje, to mi krivo. E, si razmišljao da... Žao mi što nisam ranije pustio, Ja sam rekao, Dakle, na kraju, dobijate medalju na osnovu svog učinka, pošto je ona u drugom nivou pala. Dobila je srebrnu medalju i to piše ovdje, znači, prolazak od jedan nivu bronza, I najteža stvar u pravljenju ovog projekta je bilo definitivno crtanje. Hoće sam sve, sve moram crtan, Ne, više ga nema, sad smajljeno. Ja, jel može podržiti Draw Sky, šta onda crta samo... Može sam crta jedan Skyboxa napraviti, samo što ovdje imaš malo loši. A o čemu ste ih pravili? On je radio XNA, znači ovo je... Što je za Vuk? A koji su izadnji pa smanji rezolucije ili nešto, ne znam. Ja, eto, to je jedan od najsvojnijih XNA, evo sad. Nije toliko što to nije nikad nije, naravno. Ali, eto, recimo ova setka, sasvim bez veze. Evo, sad imamo drugo. To je nevezano, samo krenu da se... Da, to je. To je XNA. Znači, to je recimo malo, ali u drugi stranu je lakše napravljeno. Ninja Grandmaster Sanske. E sad recimo bitna stvar u jednom projektu je što možda generiše sam neke nivoje koji ne postoje, mislim sam da izmislim. Kao level editor ili se nasu? Imaš level editor u okviru kog imaš ili se mora. Biraš šta ću veličinu level i biraš... Koliko hoćeš boja da bude? A ne, ali vidimo kako se pravi. Super Mario, da. Svoj mi je original soundtrack, čovječ. To su easy level. Imaš kada nivoje za koje treba pola sam. O, idem ti, idem. Apropo, zelo na polje. Ako se sad pogledaš, treba sve ozavno. I onda možeš da pokupiš, ali dobiješ kao. Zajedno bude dobiješ kako ćeš ko zajedno bude. Ako stajam, brate. To ne možeš da staneš, to je pojenti svega. Pazi. Znači da se udareš u nešto ili uzdravo. Ja ti pitam, zašto ninja? Pa ovaj je bilo ljubice. Zašto je ninja? Vidi, svidalo mi se. Opa. I da bude anima. Ovako. Mislim, možeš tiko da ga bolje animiram, ali ja to nije očistio. Idemo. Just, brate.
Da izračuna se za jednog pa šaljamo me drugom šta da crte. U svakom trenutku oba update za oba igrača dobije informaciju ko šta pritisne. I obradi jednog, obradi drugog i ko prvi dođe do cilja pobedi. A ne znam, nisu isti mapi? Nisu isti mapi, ne znam isti mapi. Samo isti izgled mapi. Da, da. Da je koja da neko brže. Da primjer ja. Si razmišljao o kopu eventualno? O kopu si razmišljao? Pa da, ali problem je kako bi funkcionisao taj kop. Mislim da dvojci ili da farbiju istu mapu izmeru kaos. Obili bi se kao što dobro. Problem, ako ste igrali portal i krali one cube-ove, da. Čemu se priča? Ti da šutiš. Ja sam bacao neke cube-ove vodu. To je bilo slučaj. Ima i ovdje ovako čisto da random izgledeša, naravno uz isti zvuk. I single player, ovdje pošlo. A ovdje je mene bi bila sramatna. Ovo je baš isto ovo. How do you accomplish this? A čime je to? Koji car je bilo?
Malo isto, previše laka mapa, ali da se... Tutorial. E sad Borlux, ko će? A,